Bismillah. Allah. Gore glavu, gore glavu. Tako je! Gore glavu, gore glavu. Op! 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 Ide. Sačekaj sekundu. Evo vamo, dođi vam, evo, s ove strane. Evo, 10. 15. Da ne padne. Da ne padne. Dobro je ran. 20. Evo. 20. Jeste? 25 vidi se. 25. Evo. To je to. To je to.